Dobrodošli nazad na moj kanal. Za danas sam spremila favorite januara, moglo bi se reći i decembra, s obzirom na to da decembarske favorite nisam snimala jer sam snimala godišnje. U svakom slučaju, ovo su proizvodi koje sam voljela u prethodna dva meseca i kako ovo ne bi bio još jedan dug video, počet ću odmah sa proizvodima. Želim da počnem sa korektorima i nisam mogla da izdvojim jedan, moram da spomenem oba. U pitanju su ova dva. Ovo je Catrice Camouflage u nijansi 020 Light Beige, a ovo je Aura Correct Me u nijansi 301 Vanilla. Oba su mi odlična, ali za različite svrhe. Aura mi je odlična za podočnjake, dakle nanesem ispod očiju, dok mi je Catrice odličan za pokrivanje nepravilnosti, flekica i svega ostalog što puder nije pokrio. Ovo je najbolji korektor koji sam ja u životu koristila, međutim ispod očiju ume da bude malo suv i da se uvlači, tako da više koristim Aurin. U svakom slučaju oba su fantastična i mislim da ni sa jednim nećete pogrešiti. Ukoliko niste probali Catrice Camouflage, odmah u DM i kupite. Ovo vam je potrebno u životu. Sljedeća stvar je ovaj Golden Rose Illuminator. Već sam spominjala ovaj proizvod i oduševljavala se njime, pošto stvarno mislim da je sjajan. Ima čak 30 ml. Nijansa mislim da je Starlight, pošto samo to piše. Moguće da je ovo jedina nijansa. Šampanj je boja onako. Ukoliko niste vidjeli moj video o Golden Rose novitetima, ostavit ću vam link u opisu i do videa i do posta, pošto sam i pisala o ovim proizvodima. Fantastičan, nanosim ga bukvalno svaki put kada se šminkam, dakle i za dnevne varijante i za večernje. Za dnevne naravno samo njega, dok za večernje dodam na njega još malo hajlajtera. Jako lepo se sija, daje taj neki prirodan sjaj licu i meni se mnogo dopada. Može odlično da izgleda i na ramenima, na ključnim kostima, ukoliko izlazite, ukoliko volite da se mackate. Mislim da treba da isprobate, stvarno je sjajan proizvod. Dalje, ovdje imam jednu maskaru, radi se o Lancome maskari Monsieur Big. Ovo je mini verzija koju sam ja dobila kad sam bila u Zagrebu. Četkica izgleda ovako i uopšte nije nešto što ja inače volim. Dakle, znate da ja volim silikonske četkice. Ukoliko volite da dajete više novca za maskaru, svakako isprobajte. Ja mislim da je ipak previše skupa da bih je ja kupila, jer mislim da sličan posao mogu da mi odrade i Maybelline maskare. Ali svakako fantastična, fantastična maskara. Ja sam prosto morala da je ubacim u ove favorite zato što ona jeste moj favorit. Ali kažem, kada bih morala sama da je kupim, mislim da bi ipak bilo previše, jer mislim da je ipak preskupa. Sljedeći proizvod koji želim da vam spomenem, mislim da nije uopšte iznenađenje. Radi se o ovoj Golden Rose paletici. Već sam je 15.000 puta spomenula, dakle, kontur nijansa, highlighter i rumenilo. Highlighter mi se najviše dopada, upravo zbog njega toliko i volim ovu paletu. Volim, naravno, i zbog ova dva proizvoda, ali mi je highlighter najbitniji. Ima ovo veliko ogledalo, dakle, dužinom cijelog poklopca, tako da je to svakako fino. Ima ovo mat pakovanje, nije prevelika. Fantastično je prosto. Mislim da za ovaj novac možete dobiti sjajan proizvod. Mislim da ona inače košta oko 900 dinara. Kada je u pitanju šminka, imam još jedan proizvod. Radi se o ovoj paletici senki. Ovo je Makeup Revolution Flawless 4. Dakle, ja sam obećala da ću raditi recenziju ove palete i tutoriale, međutim nikako to da uradim. Svakako ja ovu paletu, bez obzira na to što nisam radila video o njoj, ja je koristim konstantno i mislim da je ovo odlična paleta ukoliko želite sve što vam treba u jednoj paleti. Naročito ukoliko volite ovako neke tonove. Dakle, tu imate belu, imate crnu, imate brown, bordo, ljubičaste, roze, crvene, imate ove lepe šimere. Ima dakle i dosta mat nijansi i dosta šimer nijansi, što je važno, ima crnu nijansu koja je meni onako vrlo važna u paleti. Čisto malo da se doda u ugao oka kako bi oko dobilo neku dubinu. Svakako mi se jako dopada i kao što sam obećala, radit ću tutoriale sa njom, samo mi dajte vremena. Svakako sad mi je rok, sad neću sigurno raditi, ali u nekom narednom periodu hoću. Evo nekih svočeva. Nemam sad baš mnogo prstiju,
da bih uradila sve boje, ali evo na primjer crna, evo na primjer ova ljubičasta. Mislim, to su sad neke koje sam nasumično odabrala. Ja bih verovatno do kraja života bila zadovoljna da koristim samo ovu paletu, jer ona jednostavno ima sve ono što je meni potrebno. Nedavno sam koristila ove crvenkaste i roze nijanse i svidelo mi se kako to izgleda, iako nisam mogla sebe da zamislim sa njima. Tako da svakako mislim da je ovo isplativa i vrlo upotrebljiva paleta. Može da se nađe u Aleksandru. I košta 1370 dinara. Imamo ovdje još par proizvoda. Prvi od njih je svakako ovaj lak za nokte i za vona. Mark Gel Shine. 10 ml. Nijansa je Moon Dust. Naučila sam konačno kako se zove. Svakako zamerka što ne piše nijansa na samom laku. Divna, svetlo-siva. Mislim da je odlična sada za ovo hladno vrijeme. Jako lepo izgleda na noktima. Dovoljan je jedan sloj, što me oduševilo i što je jedan od razloga što ga toliko volim. Jednostavno divno izgleda na noktima, ne ostavlja brazde, ima lepu četkicu i sve je top. I za kraj dva proizvoda iz Oriflame-a. Prvi jeste ovaj gel, odnosno krema za tuširanje sa medom i mlekom, 200 ml. Predivna, već sam govorila o njoj, divno kremasta, divno miriše, prosto je uživanje koristiti je. I ukoliko želite da saznate nešto više o tome, u opisu vas čeka link ka videu recenzija Oriflame proizvoda. Također, ukoliko želite i o ovom favoritu da saznate nešto, radi se o parfemu od 30 ml Athena Bright Breeze. Također, pogledajte taj video, u njemu govorim i o ovom proizvodu. Međutim, ponovit ću i ovdje da fantastično miriše, da jeste više letnji, ali ga ja i sada koristim. Predivan mi je, mnogo mi se dopada, dugotrajan je, ne znam, reći ću ono što sam rekla i u tom videu, a to je da ne mogu da verujem da neko ko me ne poznaje da tako pogodi miris koji se meni dopada, a ja sam inače prilično izbirljiva kad su parfemi u pitanju. Tako da, Jelena, svaka ti čast. Ukoliko imate pitanja u vezi sa bilo kojim od ovih proizvoda, slobodno pišite. Ukoliko ste probali neke od ovih proizvoda, također pišite vaše iskustva, a mi se vidimo uskoro u sljedećem videu. Sad žurim, pada mi mrak već. Vidimo se. Ćao!